Danas idemo u jednu vožnju iz Avale, malo veći krug. Proći ćemo skroz prema Vrčinu, pa Zakopača Grocka, pa nazad na Smederevski put, pa nazad u grad. Iskoristit ću taman danas u toku vožnje da ispričam malo više nešto o pedi. Neko moje viđenje do sada, posle ovih par meseci i 1000 i nešto kilometara, me možda bude interesantan ovaj motor. Ovdje treba paziti, više ljudi je to reklo, ja potvrđujem, azil za pse, gomila nekih kučića se nalazi ovdje, mada nikad me nisu pojurili, a šta znaš? Kao što vidite, ovo je baš popularan futbol, motocikl. A ovdje možemo da kažemo otprilike, pita dosta ljudi koja je neka putna brzina ove pede, da li možda ide 80. Kao što vidite ide 87, 8. Inače, brzina merlaže nekih 5-6 km na sat. Tako da laganica od uslova puta i svega u 6. brzini možda idete bukvalno 60-70, možete udržati i stotkicu. Na autoputu 100-105 bez problema, bez mučenja. I bukvalno lagano. Znači, evo ga skretanje, napred Kragujevac, Mladenovac, to može prema autoputu, levo Grocka, Vrčin, tu da ćemo mi da idemo. Nikad nisam išao ovog puta. Elem, peda tek 250. Kome možda se svidi ovaj motor? Ja sam prvi put vidio ovaj motor, pa boga mi ima dosta. Možda čak tamo negde i recimo oko korone kad je počela. I bio je neki mat crni, ceo olupan, zalepljen selotepom. Matirao cajger, volan, sve se raspadalo i bukvalno sam vidio iz daleka ušto je zanimljiv, lep motor, šta je ovo, a onda sam prišao i pomislio, ovo je neko kinesko, da ne kažem šta. Ako džabamo, izgleda i sve, a još se raspada, neko klasika za Kineze. Onda kako je došao moment, imao sam neki skuter, pa nešto nije bitno, onda sam imao tražio, kad sam počeo da radim iz kancelarije svaki dan, bilo mi je blizu par kilometara, uzeo sam Kimca Vizar 110-ku. Hteo sam da bude nešto što jeftinije i potencijalno što mlađe. I tako reći, našao sam ga staro godinu i po dana sa par hiljada kilometara, platio ga nešto smešno. I super, radio mi posao. Išao na posao na par kilometara vamo, par onamo. Potrošnja mu je bila nikakva. I super. Međutim, onda počeo sam da idem sve manje u kancelariju, rad od kuće i počeo sam da se vozikam više dalje od kuće, da idem jednostavno u vožnje iz uživanja. Onda mi je taj Kimco jednostavno mali, slab motor, uske gume, snaga i brzina, ništa posebno, ukočiš se posle pola sata. Ja sam krenuo da razmišljam, ok, šta sad, ajde nešto drugo. I onda naletim jednostavno na oglas da vidim pedel i vidim da izlazi sa novim motorom, 24 konja. To me onda primami onako žestoko.
I gledam cifra, džene, prodam Kimka, ajde dodam, 500-600 evra, 700, otko znam. I rekao, to će da radi posao, super, što da ne. I tako lepo to se desi. I završim sa pedom. Sad, dobra stvar, za grad motor super. Može se voziti gde hoće, ima snage. I za ovako neka neću da nazovem putovanja, ali joyride, vikend, vožnje. Hoćete negdje da pobegnete, malo provozate se sat, 2, 3. Ovako baš ovi neki putevi sporedni. Ekstra. Radi posao, ne troši ništa posebno. Pouzdanost, to sad ne mogu da kažem ništa, 1000 km i nešto sam prešao. Nije bitno. Mislim to, bilo ko je početnik. I sad jednostavno, ovaj motor će se svi uvotiti kad ga vide zbog izgleda. Stvarno izgleda moćno, izgleda kao neki naked super motor, nešto. I većina ljudi će zbog izgleda kaže, kako je lepo, hoću ovo, sviđa mi se. Onda, kod prethodnih modela slabijih, a džene, to i kod ovoga, ta neka snaga i onda ljudi jednostavno se naviknu kako on ide. I jednostavno im dođe, ok, hoću nešto jače, treba mi više. I zato ih najčešće i prodaju posle godinu, 2 dana. A opet kažem, ako ste u startu svesni i znate, treba mi motor takav i takav, rešio sam da siđem sa skutera. Hoću nešto malo veće. Šta mogu kupiti da je novo? Realno ima garanciju, aj sad ta garancija, neko će kaže to ne važi ništa, ali nebitno, nek ne važi garancija, ali opet novo je novo, preći će 5000, 10.000 km bez problema. I sad ja ne znam za vas, ali ja ću preći 10.000 za 3 godine, ja ne prelazim puno. Neko će možda i za više od 3 godine, neko će možda pređe za godinu dana. I onda opet, tu u nekom rangu od 2000 evra, vi bukvalno šta možda kupite? Možda kupujete skutere neke po 250 kubika koji su 2008, 9, 10, 11, koji su prešli 20, 30, 40.000 km. I onda kao šta? Kupio sam super motor, vidi šta je to za njega 30.000. Super, jeste. 30.000, tako reći za sam motor, radilicu, cilindar ne mora da bude ništa. Ali će da strada varijator, neke sitnice u krug, pa samo koliko košta dobar kaiš, koliko košta dobar varijator za skuter od 250 kubika. I onda vi kupite motor i onda se igrate sa glupostima. Kaiš 50-100 evra, varijator 100-150 evra, nešto drugo rikne, regler ovamo na 50-100 evra. I to niko ne priča oko održavanja motora, da majstori za motore nisu kao majstor za kola. Dobar dan, žile, evo kao imaš ga na svakom ćošku. I zna se, zamenit će ti nešto par hiljada ovamo nama. Majstori za motore su retki koji su dobri, a da ne kažem da naplaćuju ruke u odnosu na automobile puta 2. Na ovom motoru isto to je bitna stvar, visina vozača. Motor nije veliki, ali recimo niži ljudi, sad ne mogu da kažem koje visine, ali recimo 160 ili 165, tako ste, možda će vam biti problem za pipanje poda. I opet ni to nije strašno ako imate iskustva, ako ste početnik koji je niži pa ne može da pipa pod lepo, onda može da bude problem. Tako sve u svemu, kao što sam rekao, ste neki iskusni vozač, vozili ste raznorazne motore, posjedovali ste raznorazne motore, volite, ne znam ja, snagu, upravljivost, i onda odjedno kao aj kupit ću pedu, šanse da ćete biti zadovoljni su 50-50, pa verovatno nećete. Znate šta hoćete bez obzira sa iskustvom i volite da se vozikate i da iskoristite motor kakav god, a ne da kažeš bez 600 kubika to nije motor, to će da vam radi posao. Ja iskreno volim jednocilindrične motore, volim motore manje snage. Zašto? Zato što volim da se igram sa obrtajima, sa menjačem, volim da ga poteram u crveno, što kaže. To da uradiš na nekoj 600 od 100 konja, ti si u prvoj brzini već na 100, a da te više od 4 brzine do 100. I sam zvuk i osjećaj kao da ne znam ja šta radiš i juriš i da ideš na trke, a u stvari vozikaš se 70-80.
Također, peda je odlična ako živite u ovakvim nekim predelima i ako imate nekog zemljanog puta bez veze sa ovim fabričkim pulom, on će se odlično izboriti sa tim zemljanim putom. Ali da ne kažem i sa lošim putima, stvarno ok pegla, neravnine i sve. Danas je onako vetrovito, solidan. Svaka im čast za ove znakove. A to je neko produžio ovima u kuću par puta. Zanimljiva stvar koju treba znati u vezi servisa pede, u ovlašćenom servisu, znači zamena ulja i filtera. U Beogradu to košta 8.500 dinara. U Požarevcu košta 5.000 dinara. U Beogradu koriste motor 7.100, u Požarevcu neko drugo. I mislim 8.500 dinara za litar i po litar za 6 ulja. Ajde nek to bude da je oko 3.000. Filter ulja je 500 dinara, to je 3.500 i 5.000 dinara ispadnu ruke. Bi garancija važila, znači nije samo što treba da radite zamene ulja na koliko kaže 200 pa 1000 pa 2000, to jest ili 3000 km, nije bitno, nego imate ili kilometražu ili 6 meseci, što znači ja sam zamenio ulje u novembru i onda mi pada da zamenim ulje opet u maju, što sam ja onda parkirao motor isto u novembru i izvadio ga u martu. Znači ja sad imam 2,5 meseca, tako reći, ukupno, da pređem 2000 km. I šta ako ne pređem? Ništa. Zamenit ćemo ulje na 500, 600, 700, 800 km, a ne na 2000. Šta je ovo?